Inicijativa Otvoreni Balkan počela je kao vizija regionalne saradnje na putu ka Evropskoj uniji, a sada je prilika da se države regiona zajednički nose sa svim izazovima. To je juče na otvaranju prvog međunarodnog sajma vina Vinska vizija Otvorenog Balkana istakao predsednik Aleksandar Vučić. Danas će u Palati Srbija biti održan samit inicijative Otvoreni Balkan. Na Kosovu i Metohiji počela primjena dogovora Beograda i Prištine o ličnosti kartama. Dalje, Zoran? Ove i ostale vesti, sve si pročito. Pa. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišemo sa Tatjanom Macurom, bivšom narodnom poslanicom, i Dimitrijem Ilićem, programskim direktorom organizacije Novi treći put. Izvolite, dragi gosti, poštovanje. Kako ste? Dobro jutro. Rukovali smo se tamo. Ti to tako kad gledalci vide, ispada kao da neće da se rukuješ. Ne, malo smo ovi, su više smo uvek udaljeni u stvari. Pa... Jeste, ne, ne, nema problem. Ne oborimo tu čašu s vodom. Da. Šta ćemo? Tanja, ovo što se dešava u Beogradu, na šta ti liči, na šta će da izađe? Koje što se dešava? Otvoreni. Mislimo na otvoreni. Da, da, na to mislimo. Na ovaj sajam vina. Da, i ovaj poslednji put kada sam gostovala u vašem jutarnjem programu, isto smo se bavili prelistavanjem štampe, ja sam toplo pozdravila sam koncept Otvorenog Balkana i mogu samo da pozdravim ovo poslednje dešavanje u Beogradu. Mislim da je to jako važno. Smanjuju se tenzije između onih učesnika, odnosno aktualnih potpisnika samog sporazuma o formiranju Otvorenog Balkana. Šalje se i dobra poruka da su i drugi dobrodošli. Dakle, sama pojava Dritana Abazovića u ovom trenutku na samom otvaranju ovog sajma vina jeste jedna dobra poruka u kom će dalje smeru ići situacija u Crnoj Gori. Odnos Srbije prema Crnoj Gori nije u ovom trenutku presudno važno, ali jeste dobra poruka za smanjenje tenzija između, posebno ako pogledamo kakva je bila situacija između Srbije i Crne Gore u poslednjih, pa čak i nekoliko godina, nije to više ni broj meseci u pitanju. Ovo danas što će se dogoditi u Palati Srbije također šalje još jednu novu poruku, dakle dolaze neki drugi ljudi koji se juče nisu pojavili na samom otvaranju i sve u svemu, dakle ono o čemu najčešće i ja kao nekadašnja narodna poslanica govorim, a i mnogi, evo pa čak i moj današnji sagovornik kojim sam, da kažem, prijatno iznenađena, dakle mi često govorimo da je ekonomija ta koja na najjednostavniji, najpitomiji način povezuje ljude i da tu prestaju da budu važne ili bar ne toliko važne sve one nacionalne razlike na kojima se, pa evo, i danas možda insistira. Dakle, toplo, toplo pozdravljam koncept Otvorenog Balkana i da se nastavi u tom pravcu. I vrlo brzo i odlično govorite za televiziju. Da, već sam stekla određeno iskustvo. Štedite nam vreme, hvala. Ja nekako razumem što, na primjer, Čavošoglu nije došao na sajam vina. Je li tako? To je nekako prirodno, ali dolazi danas. Na stranu okrnjeni legitimitet Abazovića, čija je vlada oborena u Skupštini, ali prokomentarišite tog ministra spoljnih poslova Turske, koji dolazi na Otvoreni Balkan, i Mađara, koji učili smo u školi, Mađarska nije na Balkanu. Postoji prvenstveno interesovanje zato što ukoliko bi se postigli načelni ciljevi o kojima se govori, dok čak i istina ima dosta posla vezano za ukidanje potpuno barijera između ovih država i trgovinskih, ne samo ovih mentalnih o kojima je ta gospođa Macura govorila, nego i ovih, da kažemo, fizičkih i zakonskih, to bi onda bilo jedno tržište koje bi bilo vrlo zanimljivo zato što ako se pogleda ukupna populacija Zapadnog Balkana, znači ovog dijela koji nije u Europskoj uniji, to je negdje malo manje od jedne Rumunije, znači malo manje od 20 miliona stanovnika, a ako gledamo veličinu privrede, to je negdje malo manje nego Slovačka, tako da pojedinačno te države nisu toliko interesantne. Međutim, kada su zajedno kao jedna grupacija i kao jedna zona, onda je to dosta interesantnije i za okolne države, naravno Tursku koja je dosta zainteresovana za ovaj region. Tako da ono što će moje interesovanje najviše biti je implementacija vezana za smanjenje trgovinskih barijera, pošto je već postala CEFTA, ali su postali problemi u okviru funkcionisanja praktičnog, tako da se nadam da će ova inicijativa dodatno pospešiti da se polako smanju prvenstveno carinske barijere i van carinske barijere u trgovini, prometu robe i kapitala. A oko radne snage, tu u principu možda i najteže
odraditi neku harmonizaciju. Zar nemaju oni ugovor ranije o razmjeni radne snage? Sećaš se da je postao... Ne, govorimo o radnim dozvolama. A, dozvolama, izvini. To čini mi se da je veoma bitno za ono što Tanja kaže, prevazilaženje nekakvih psiholoških barijera koje vidite ovde, radnike iz Makedonije, Albanije. Da, ali verujem da tu nije samo pitanje, da kažemo, veće efikasnosti u fluktuaciji radne snage između država, u smislu da radnici iz jedne države popunjavaju neke rupe radne snage u drugoj državi. Nego definitivno celom regionu, kao regionu, fali radna snaga generalno. Tako da, pretpostavljam da ukoliko bi dolaze možda neki radnici iz drugih delova sveta gde ima viška radne snage, odnosno da kažemo da je demografija u tom smislu eksplozivno raste, da bi mogla lakše da prolazi kroz između naših država, da bude jedan vid pomoći. Jer ranije je bilo pitanje nezaposlenosti, stalno pričanje o tome kako zaposliti ljude, a sada je veći problem u tome što nemate zapravo radne snage i da je demografija u nekom dugoročnom smislu ima efekta po tržište rada. I imaće, mislim, nažalost. Tu je i Kosovo. Da li Otvoreni Balkan sa zvezdicom ili bez zvezdice, kako oni hoće, ali sada nas sve pritiska ova drama sa tablicama, drama ili drama u najavi. Lične karte funkcionišu, često se kaže, eto, prisutna je Srbija, na Kosovu slušao sam Drecuna na nekoj televiziji jučer. Šta će biti s tablicama, po tvojom mišljenju? Pa ne znam, bilo je, provejavala je neka informacija krajem avgusta, ako se sećate iz nekih neformalnih. Ne govorim srpskim i kosovskim, nego samo onih 8000. Da, sa severa Kosova. Dakle, provejavala je jedna informacija iz neformalnih izvora da se Amerika, koja ima snažan uticaj na vladu Kosova, pre svega u ovom trenutku, dakle, negde možda zalaže za taj, za postavljanje neke vrste moratorijuma na tu njihovu odluku. Međutim, nigde se o tome, dakle, nismo dobili neku zvaničnu potvrdu, ne znamo koliki će biti moguć uticaj na Aljbina Kurtija u ovom trenutku da do toga de facto i dođe. Ono što možemo da primetimo, sam Aljbin Kurti pokazuje izuzetnu krutost u razgovorima. Mi smo to imali prilike da vidimo i sredinom avgusta kada su se odvijali pregovori u Briselu. Dakle, to nije samo nešto što smo primetili mi ovde. Da kažem da smo okruženi narativom koji će podsticati takav način razmišljanja, ali smo dobili takva isto uveravanja i od predstavnika međunarodne zajednice i iz Evropske unije i iz Amerike koji potvrđuju da se u stvari da je došlo do toga. Dakle, u ovom trenutku ja bih volela da se nekako i dođe do tog smanjenja tenzija tako što će se naći kompromisno rešenje, a najbolji način da se dođe do kompromisnog rešenja jeste da se konačno formira zajednica srpskih opština, to je ono što Srbija naravno očekuje i ne samo Srbija u smislu zvaničnog Beograda, već to očekuju ljudi koji žive na teritoriji Kosova i Metohije, dakle to jeste i nama i njima koji dole žive jako važno i ako Kurti nastavi da insistira na toj svojoj krutosti bez da sprovodi ono što već ima obavezu da sprovede, plašim se da bi onda to moglo da eskalira nekim novim sukobima, da bi izazvalo dodatni revolt, pa ja evo kao neko ko je sklon tom nalaženju kompromisnih rešenja, predlažem da istovremeno imamo situaciju sa preregistracijom koja će proći na onaj način na koji Kurti insistira na tome, ali da to neminovno znači i formiranje zajednice srpskih opština. Dakle, nekako da imamo i jednu i drugu stranu, odnosno interesi jedne i druge strane pomirene. Koliko je to realno i koliko je moguće, dakle, ja sad ne mogu da sudim, ali... Bile su izjave zvaničnika i evropskih i američkih, da sve što je potpisano mora da se realizuje, to znači i zajednice srpskih opština. Uključujući državnog sekretara Blinkena kada je Kurti bio postao Americi, što je mjesto spoljnih poslova Amerike. Jasno je da to mora. E sad Kurti izgleda, igra neku igru. Ovo je, sloboda kretanja je potpisana 2011. godine. Dva puta je produžavano po 5 godina KS tablice. Isteklo od prošle godine, nema dalje. Dakle, ove su nelegalne tablice. Ajde prvo da 2011. dogovor ispunimo, pa da krenemo na 2013. Meni to tako izgleda. Kako vama izgleda? Pa problem je uvek... S jedne strane sledeći, dve strane zapravo postoje. Kada imate političare koji su tvrdi nacionalisti, kao što je recimo Kurti u kontekstu albanskog nacionalizma,
koji je sve vreme takav, znači nije sada postao kad došao na vlast, nego u kontinuitetu postoji taj vid tvrdog nacionalizma koji je inače prisutan na Kosovu, bilo da je neko desno ili levo po ostalim pitanjima. Podrazumeva se da je u nekom smislu nacionalista za tu državu ili za tu etničku grupu. A problem je zato što ljudi koji su tvrdi nacionalisti su simboli sve. Simboli, da li je to simbol koji predstavlja našu državu ili predstavlja kompromisno rješenje, i oni će se uvijek boriti da nešto na simboličkom nivou bude prikazano kako oni žele da bude prikazano. Ali ima i podršku međunarodne zajednice. Američki ambasador u Prištini, kad je hteo da krene sa 1. Avgustom, rekao je ne, odloži za mjesec dana. Sad je juče stiglo iz Evropske unije nekakva izjava u kome se kaže u suštini malo je bre dva mjeseca za tolika vozila, mora da to traje duže. Jeste. Ali to je podrška preregistraciji. Da kažem, ali drugi problem, ono što sam to da kažem, je što ako izuzmemo to što kažem nacionalistima su simboli sve, drugi element je taj što on ima objektivnu podršku na izborima. Znači, na izborima na Kosovo je dobio 50% podrške. Onda vi kad ste neko ko je saveznik Prištini, recimo Sjedinjene Američke Države, ne možete previše se mešati u unutrašnja pitanja i stvarati antagonizam, jer s jedne strane ta osoba ima neki legitimitet. Iako radi nešto što je protivno možda interesima vaše države, ipak mora postoji doza kritike. Tako da je kritika dozirana i javila se kada treba, odnosno kada je bilo kritično. Po ovom pitanju verujem da će isto biti slučaj i da će na kraju doći do rešenja, bez obzira što sad retorika ne deluje tako. Da. I na kraju krajeva kad se priča o kompromisu oko tablica, ne misli se na ovih 8.000 sa severa, nego se misli na 2.200.000 naših vozila u Srbiji i 450.000 njihovih vozila na Kosovu. 430. 30, dobro, svejedno. Znači, da li će stiker da se... Jer, kad razmislimo ovako, ako smo već dali napomenu, to što oni ulaze sa ličnim kartama ne znači da priznajemo Kosovo. Zar ta napomena ne može se doda i sa svojim tablicama, ne znači da priznajemo Kosovo, jer ne priznaje se. On pita, da, komentar. Nije uopšte sredno da može da se na onu tablu koja je stavljena na granicu doda još jedna fus nota sa zvezdicom ili bez. Pa zato što oni sa tim tablicama u Grčku mogu da uđu. Koje ne priznaje. Da, ne priznaje i Grčka. Ja bih svakako vratila se na početak. Dakle, mislim da previše važnosti dajemo ovim pitanjima u odnosu na to da se i kod nas, a praktično i kod njih oni koriste taj moment, što kaže Dimitrije, sve je to obojeno nekim simbolima koji treba da stvore određenu sliku u njihovoj javnosti, da ih održi u tom procentu na vlasti ili da ne ide daleko ispod njega. Dakle, volela bih da se mi odavde fokusiramo na to zašto se još uvek ne formira zajednica srpskih opština. Dakle, da ih vraćamo na onu temu koja je nama važna, a ne da se vrtimo u temi koju oni nama serviraju, koji ne nama dude. I tačno je, dakle, nije sporno pristati na kompromis, ali kompromis sa druge strane zahteva i da druga strana pokaže da je spremna na taj kompromis. U našem slučaju čini mi se da je mnogo veća težina formiranje zajednice srpskih opština nego da li ćemo imati stiker na tablici ili ne. Tako da bih se ja uvek, kada su ove teme u pitanju, vraćala na početak, odnosno i Aljbina Kurtija i delegaciju i one ljude koji govore u njegovo ime, vraćala ih na onu temu koja je nama važna. Dakle, mi čekamo da vidimo kada ćete vi ispuniti obaveze koje smo zajednički potpisali 2011. godine. Dakle, hoćemo da vidimo kada će se konačno formirati zajednica srpskih opština, pa ćemo onda da razgovaramo i o stikerima koji u slučaju da se ovo dogodi zaista ne bi bili spori. Ali Srbi su izgleda našli dobru formulu, ništa se ne dešava na graničnim prelazima. Oni izgleda bojkotuju opet centrima. Ne javljaju se. Ne znam kako se zvanično zove. Ali praktično nema ni jednog slučaja. Ako dođemo do situacije da oni moraju prosto da to učine, ja se samo plašim da u tom trenutku ne dođe do nekih eskalacija i zato mislim da je interes posebno onih ljudi koji su predstavnici Amerike, koja i tekako drži u zaštiti, odnosno to je njihovo čedo, ajde tako da kažem, dakle i tekako drži u zaštiti Kosovo, dakle i tekako nema interes da do eskalacije dođe, tako da sam sigurna u to kada bi došao taj odsudni trenutak da mora da se izvrši pre
registracije da bi svi oni činioci iz međunarodne zajednice u ovom trenutku na što Evropska unija čini mi se tiša u odnosu na Ameriku. Dakle, ne sumnjam da će i oni uložiti sve napore da do nekih većih i nekih ružnih situacija ne dođe. Malo odugovlače, to me brine. Pa, to je odugovlačenje, može da bude i dobra poruka. Dakle, i to odugovlačenje može, ako će da ide, ako je cilj da se zaštite ljudi u smislu da ne dođe do eskalacije koje mogu proizvesti žrtve na Kosovu, onda da, i treba da odugovlače, ali to, ja opet ponavljam, dakle, da se vratimo, u ovim pregovorima su dve strane u ovom trenutku uključene, Beograd i Priština. Beograd ima svoj interes, on je jasno definisan, između ostalog, jedan od najvećih zahteva sa naše strane jeste zajednica srpskih opština. Hajde da vidimo kako stvari stoje na tom polju, pa ćemo da razgovaramo i o svemu. Čini mi se da ovo što Tanja priča, da se to Vučić zakucao, zadnji put je rekao, više nema nikakvih razgovora bez realizacije zajednice. Biće već 10 godina od kad je dogovoreno da bude realizovana i nije realizovana, i argumentacija koja se često koristi u Prištini, koju istina ne koristi samo sada ova vlada, nego su i prethodne koristile, da neće sada da imaju neki vid Republike Srpske na svojoj teritoriji, što u njihovom jeziku znači nešto što će da učini tu, da kažemo, taj poredak disfunkcionalnim i da na taj način blokira funkcionisanje na svakodnevnom nivou, što je pitanje da bi bio slučaj u tako uređenom političkom sistemu kako je definisano i kako se sad o formatu zajednice srpskih opština o kojoj se govori, jer dobrim delom većina prava o kojima se razgovaralo još za vreme Ahtisarija dosta implementirano u takozvanom kosovskom ustavu kada je donešen, ali istina, fali jedna organizacija koja bi bila krovna organizacija za sve te opštine u kojima Srbi čine većinu. Tako da većina stvari jeste sprovedena i tu nema nekih velikih razlika, jer 10 poslanika je tu pa je tu, i u većini su i vlade su tu su, pa će biti i u drugoj situaciji. Tako da to je samo do simbola. Jer ukoliko postoji nešto što se zove zajednica srpskih opština, to je nacionalistima... Zvanično se ne zove tako. Da. Zvanično po ovu Ahtisarijevom planu zajednica opština sa srpskom većinom. Da. Pošto nisu srpske, nego su Srbi većina, ali ima i drugih. Da, ali nije šije nego rat. Pa, to je retorika. Pa, dobro, ja samo kažem šta piše. To je ono što su te retorske... Piše ono što njima više odgovara, čoveče, to piše. To su te retorske finese zašto se... Nisu oni to pisali. Zašto se Evropska unija ne zove Evropska federacija i zašto se Evropski ugovor ne zove Evropski ustav, zato što je to ono što je jezik i ono što je kod ljudi nekog od tih konzervativnijih i desnih vrlo važno kako se nešto zove. Kao što se vojska Srbije ne zove srpska vojska, nego vojska Srbije. U smislu, verujem da je to problem, zato što kada imate neku politiku, kažem, vrlo bazirana na toj retorici i na tim sentimentima, onda kada dajete ustupak u vidu zajednice srpskih opština, onda donekle i propada taj tvrdi nacionalizam, u smislu što pitanje koje ste otvorili, front koji ste otvorili, na njemu gubite. I iz tog razloga to nije baš mnogo popularno. Ali je to obaveza koja je preuzeta. Nije ni popularno bilo da Srbija sprovede obaveze iz Briselskog sporazuma, pa su sprovedene. Tako da, kada imate tu, da kažem, moralnu prednost kada govorite, a i nije samo moralna, nego faktički utemeljena u pregovorima, onda je dosta lakše. Iz tog razloga i Sjedinjene Američke Države su odakle tiče prema Prištini nego što su bile pre 5 godina ili prema 10. Iako su najavljivali da ako dođe Joe Biden i demokrate, da ćemo se vratiti u 99. godinu. To se nije desilo, kako se zove. To je propaganda. Čak obrnuto. Ćemo na drugu temu. Mislim na sledeću. Koju smo planirali? A koja je to? Hajde kaži. Pa tvoja omiljena. Ne, samo nešto da pitam. Ovakve odluke, kakve su pred Kurtijem, recimo, oko zajednice Srpske opština, bez obzira što on, to bio svaki drugi glas Albanca koji su glasali, nužno, čini mi se, traži podršku onih koji su opozicija. Vraćamo se sada. Ostavimo njihove muke njihovim mukama. Ovde Vučić najavljuje nekakvu, neko zove Srpski blok, neko zove Srpski savez, svakako nikakva koalicija nije. Da li je to nekakva pokušaj da se ono što sledi, kad su naše teške odluke u pitanju, od sankcija Rusije, Evroprajda, otkud znam šta još, energetike, skupoće poskupljenja i to, da iako Vučić ima isto koliko i Kurti, jel tako, 60% i više, ipak mu treba podrška, ili je nešto drugo u pitanju?
šta je, šta može da bude? Kako vidiš tu inicijativu? Znam da je ovo unutrašnja politika koja... ali moramo i o tome. Ne znam kako bih je videla, mi o toj inicijativi znamo malo. Dakle, mogli smo samo sporadično slušamo o njoj, odnosno da čitamo o njoj po društvenim mrežama. Dakle, neki od istaknutijih i viđenijih članova Srpske napredne stranke o tome govore. Mene plaše što su pre toga, što je konkretno ta osoba koja je to pomenula i najviše o tome govori sada ovih dana. Dakle, pre toga je pogrdno govorila o odnosu Srpske napredne stranke prema opoziciji, u smislu da Srpska napredna stranka, da, dakle, da ima snažan uticaj na opozicijone stranke, čime, dakle, u isto vreme šalje poruku da mi želimo da stvorimo jedan konsenzus po važnim nacionalnim pitanjima, nama važnim pitanjima, i mislimo da su to važna pitanja za sve građane. Trebali bi da se okupimo u jednu formalnu ili neformalnu organizaciju koja će da dolazi do kompromisnih rešenja koji su interesi naših građana. Sa druge strane, obeležavate bez pominjanja imena, prezimena ili naziva političkih organizacija da imate takav uticaj u stvari na opozicionu scenu. Onda je to nekako kontradiktorno, ili svakako on nije ta osoba koja o tome treba da govori u javnosti. Sama ideja da se postigne konsenzus u javnosti oko nekih tema, da li će se to zvati nekakav blok o kojem se priča, kakav će naziv biti konkretno, dakle, ja bih voljela da bude manje nacionalistički obojen, da prosto izađemo jednom iz tog ekstremnog narativa, dakle, nije loš. Dakle, svako ko je na opozicionoj sceni, ko želi da zaista radi u interesu građana, će svakako pozdraviti one odluke vladajuće većine koje su dobre i koje neće učiniti loši, odnosno gori život građana ove zemlje. Tako da, mislim, neke odluke su pred nama svakako neminovne. Nisam toliko sigurna da će da postoji neki problem u sprovođenju odluka, dakle, da neće se možda postići konsenzus oko donošenja nekih odluka kao što je uvođenje sankcija Rusiji i bez da se formalno formira taj nekakav srpski blok ili bilo kakav blok koji se trenutno pominje, ali mislim da imamo sasvim dovoljno parlamentarnih organizacija koje bi pozdravile tu odluku u slučaju da i vladajuća većina bude prinuđena na istu, tako da bismo dobili isto ono što smo dobili kada se u stvari verifikovao briselski sporazum u Narodnoj skupštini, i tada ste imali jedan konsenzus bez da se formalno u stvari dogodilo formiranje neke organizacije koja bi bila iznad, kao krovna organizacija koja će se dogovoriti oko te odluke. Ali kod nas je toliko prisutno podizanje tenzija, toliko se radilo intenzivno i od strane vlasti, ali boga mi i od strane opozicije, na polarizaciji građana, tako da sve što ide u tom pravcu da se smanje tenzije, da možemo jedni drugi dobro da čujemo, da onim budućim odlukama čujemo suštinu, da znamo zašto su one dobre ili zašto su loše, treba pozdraviti. Dakle, a da li će se formirati zaista neki blok organizacije ili ne, to je verujte mi manje važno. Vidi, da me ne optužiš opet da sam uzeo banku. Samo još jedno, ova tema... Pažljivo slušam, gospođo Macuru, baš mi se dopada kako govori. Ali ovu temu juče nisi mi dao da nametnem u prelistavanju, sjeti se. Nego si s nekim pičom išao i... Samo na ovo... I Tarnerova. Na ovo, Dimitrija, da pitam sa... međunarodnog pogleda. Da li ovo što Vučić, ajde da kažem, to što neki tabloidi tu zovu srpski blok, to malte ne, hoće da ga miniraju, tu ideju, zato što je Vučić rekao da je ovo manjinski inkluzivna vlada, znači ne može biti srpski blok ako su unutra i Mađari i Hrvati, ne znam ko još, Bugari, Rumuni. Da li je ovo u suštini pokušaj da se odbrani od nečeg što dolazi iz Moskve kao nekakva ofanziva? Videli smo Putinove slike, slovo Z, kao novi simboli porodičnih vrednosti u Srbiji. Da li je to neki pokušaj da se brani od toga što se zove ekstremna desnica i to? Pa vam verujem da je u pitanju ona politička rekalibracija u odnosu na trenutne političke okolnosti, gde se malo cijela scena pomerila udesno, to je tačno, znači svi su više konzervativni nego što su bili pre 10 godina, mislim, svi su se pomerili u tom smeru, što je u Evropi trend, nije samo u Srbiji, tako da to nije jedno iznenađenje.
Pa verujem da je s druge strane to je jedno rebrendiranje vladajuće partije zato što je predsjednik povećao svoju podršku od prethodnih izbora predsjedničke do sad za par stotina hiljada, a partija sa tim imenom izgubila par stotina hiljada. Tako da verujem da je to način da se malo rebrendira partija u novim političkim okolnostima kada se malo promenila scena skroz. Zapravo iste partije koje su imali 50 godina, sad sve to drugačije izgleda. Tako da verujem da ima do toga. A rusko pitanje u Srbiji je, Rusije je očigledno i pitanje Ukrajine bitnije u Srbiji nego Rusiji kao političko pitanje u javnom mnjenju. Pa jasno je, da. Pa dobro, ali ne možemo mi zanemariti uticaj koji, ne oni koji su na ulici, nego oni koji su ih organizovali, oni koji finansiraju, oni koji... Ja verujem da ima uticaja zato što kad se deseti skupovi, vi imate više zastava tuđe države i slika lidera iz druge države nego naše zastave i naših simbola i naše ikonografije. Tako da to jeste meni uvek neki signal. Pa nije baš tako. To se predstavi čak i kao patriotizam, ali srpski, a ne ruski. Evo ja sam, kako zove, vidio sam kada je bio svoj posljednji skup ovaj takozvana porodična grupacija. Litija. Da, pa više... Što kažete takozvana, to jeste porodična. Ajde, Milorade, nemoj da si naivan. Pa nemoj da si mi naivan. Bavili su se bukvalno svim, samo ne porodica. Kaka porodica sa Putinom, šta je? Je li Putin član porodice? Pa i Putin ima porodicu, šta hoćeš? O čemu ti priči? Pa ima i Biden porodicu. Pa ima i Biden porodicu. Pa što nisu nosili slike Bidena? Pa nisu nosili slike Bidena, imali bi neki povod. A slovo Z? Izvinjam se, prekrasno. A slovo Z? Tako da bi... To je zato što su vole latinicu, pretpostavljam. Ne. Tako da ima tu, kažem, ikonografija, kada se gleda, ima dosta ikonografije od strane države. Nisam video da smo imali neki protest, da imamo masovno ljudi donose, ne znam, slike drugih nekih lidera, Bajdena ili Evropske unije. Nosi ikone nose. Ko? Pa ovi porodični. I šta nose još? Šefa KGB-a. Da, vrlo zanimljivo da imamo, to sam vidio, vrlo zanimljivu sliku. S jedna strana stoji Draža Mihajlović, a s druge strane Putin. To je njegov omiljena tema, jeste. Draža i Putin. To ne propusti da pita ni jednog gosta. Pa ja mislim da ti se sprdaju i sa s Putinom i sa Dražom. Logičnije bi bilo da bude Draža i Zelenski i Putin i Ljotić. Sa moje tačke gledešte. Hajde pitao mi gosta da ne zaboravimo malo oko ove teme koja još uvek nije rešena, koliko ja vidim. Europride. Pa ja ne znam ni kako de facto rešiti tu temu. Dakle, ja ne vidim da postoje opravdani bezbednostni razlozi da se na neki način zabrani ta šetnja. Dakle, nisu sporni događaji koji će pratiti Europride, koliko sam razumela. Sporna je sama šetnja. Dakle, kao neko ko jeste organizovao razne neke događaje u vidu protesta, deo formalne procedure jeste da se vi obratite Ministarstvu unutrašnjih poslova. Oni će nakon toga izvršiti procenu da li možete sprovedete taj događaj ili ne. Mi za sada ne dobijamo informacije od aktuelnog ministra unutrašnjih poslova, niti od bilo kog drugog. On je najavio neki dan da nisu u mogućnosti da obezbede. Pa ne znam šta to znači. Znači da imaju na kom će dobiti, tako je, rešenje na kom će se zvanično pozvati na određena saznanja da taj skup ne može da se na adekvatan način obezbedi. Dakle, ja mislim da tu nikakvih problema nema i da imamo dovoljno jaku i policiju i mislim, vojska ne bi trebala da se upliče u ovu temu, ali da imamo dovoljno jaku i sposobnu policiju, da uopšte ne treba da imamo bilo kakvu bojazan, da oni, ako imaju neka saznanja, ne mogu da obezbede ovakav jedan skup. Sa druge strane, dakle, ja ću biti, opet da kažem, diplomatski orijentisana, dakle, ja ne vidim ni jedan problem u tome da ako smo imali litije koje su prošle takozvane litije, ali ja mislim da su ovo je sve, ali je, mislim, pre svega bila uvreda za one ljude koji jesu zaista vernici i hrišćani, dakle, na onaj način sprovesti tu takozvanu litiju zaista je jedna uvreda za one ljude koji jesu vernici. Sa druge strane, dakle, ne vidim ni jednu prepreku da se ista takva šetnja organizuje jednog dana, ovi najavljuju već nekoliko šetnji. Jedna od možda najsramotnijih odluka jeste i vezana da se druga šetnja održi 11. septembra. Mi simbolično vrlo dobro znamo
šta znači taj datum. I u tom smislu moram da delim mišljenje sa vama i verujem da vam je to omiljena tema. Uopšte ne sumnjam da je i tema i datum namerno izabran iz onog centra moći koji u stvari organizuje takvu vrstu podrške porodici za koje se možda kriju neki drugi motivi u odnosu na to da li će biti ili neće biti organizovan Europride, zato što mi, evo, unazad od onih poslednjih sukoba koji su se desili pre 10 godina, koji su se zaista krvavo završavali na ulicama, uopšte ne vidim da je bilo bilo kakvih prepreka da se organizuju parade ponosa na kojima sam i ja aktivno učestvovala. Dakle, ono što trebaju građani Srbije da znaju, dakle, to nije nikakav nakaradni skup u kom će se promovisati ne znam kakve vrednosti koje su suštinski u suprotnosti sa njihovim vrednostima. Dakle, ova zajednica, moram da napomenem, dakle, ova zajednica zaista želi samo isto mesto pod suncem kao i svi mi drugi koji već uživamo neka prava po Ustavu. Dimitrije, spoljnopolitički aspekt eventualne zabrane. 140, reče da moram završavamo. 145, pa nećemo ići sa hedovima. 145 poslanika Evropskog parlamenta, državni sekretar, prilično je, kako da kažem, dignut značaj šetnje. Pa zato što u većini zapadnih demokratskih država to je signal da neko društvo tolerantno ili nije. I u prethodnih 15 godina je takav trend bio da je u brojnim državama su registrovane istopolne zajednice, od Mađarske, koja često ume da bude konzervativnije nego Srbija, do Crne Gore, pa i brojnih evropskih država. Tako da pre 15 godina su te debate vodile u Americi, vodile su se u tim društvima. Ovde, kada je to dostignuto? Pa kažem, kada je to dostignuto u tim državama, smatra se da bi to trebalo bude u nekom smislu dostignuto i ovde, tako da efekat može biti u smislu negativ. Moramo navesti se. U kontekstu da je došlo do neke skretanja ka desnici u društvu koju ne vole da vidi. Nek misli to neko ko odlučuje.